Poštovani gledalci, hvala što ste i večera sa nama u krugu porodice. Kroz priču sa dve izuzetne dame, majke i ćerke, koje su sada i koleginice glumice, zavrtit ćemo još jedan porodični krug, ali i ispričati priču o ličnim i životnim izborima, sličnostima i razlikama, putevima uspeha i težnje ka njemu, borbi sa izazovima i kreiranju lične i porodične sreće. A u tome večeras nam pomažu Tanja Bošković i Lana Adžić. Dobrodošle. Dobrodošle. Bolje našle. Tanja Bošković je sinonim za glumačku divu, o čijoj raskošnoj lepoti i briljantnom talentu govori se od početka njene karijere. Nadahnuta u stvaranju, ona je jednako glumica dramskog teatra, mjuzikla, plesa, a istovremeno filmska diva kroz čiju karijeru možemo pratiti sve faze razvoja nekada jugoslovenskog, a sada srpskog filma. Precizno je opisana u obrazloženju za nagradu Žanka Stokić. Kao takva ostaje upamćena i u maestralnim ulogama u brojnim serijama i kultnim filmovima, kakvi su Okupacija 26 slika, Balkan Ekspres, Majstori, Majstori. Po mnogima najlepše lice jugoslovenskog filma u ćerki Lani ima dostojnu naslednicu. Ona je Nataša u seriji Besa i Daca u Lako je Raletu. Glumila je u prvom srpskom 3D filmu Peti leptir, kao i u filmu Ime Dobrica, prezime Nepoznato. Gledamo je u pozorištu Madlenijanum u predstavi Da krenemo iz početka. Pa da krenemo iz početka. Dobrodošli ponovo u naš studio. I da li vi primećujete tu frapantnu sličnost ili se ne obazirete na nju? Pa evo sad, da, ja ne primećujem toliko, moram priznati. Naravno, postoje ove sličnosti koje primećujem, koje su više vezane za neke, za ponašanje ili za mimiku, a ovako kada se ljudi iznenade koliko ličimo, moram da priznam da ne vidim to toliko. Ja sam očarana što ja to vidim. Odnosno, meni imponuje da ja ličim na svoju ćerku. Da, ima nešto u izrazu sasvim sigurno što vezuje nju i mene, ali vezuje i moju mamu i mog tatu. I ja tačno to mogu da prepoznam, da je povukla na tu liniju, da. Da, to je nešto što je prijatno u stvari, vrlo prijatno, jer vi vidite, uostalom, doći će vreme kad će ona moći da vidi da će u jednom trenutku svog života morati da izgleda i ovako. To je ono što je spolja. Mislim da će se radovati tome. Apsolutno. Samo da pitamo nešto na početku. Koliko je meni poznato, vi do sada niste imali jedan ovako veliki televizijski intervju zajedno da ste? Nikada. Nikada. E pa, neizmjerno vam hvala što ste prihvatili. A zašto do sada nije bilo takvog intervjua? Šta je razlog? Pa, kako bih rekla, ne postoji neki konkretan razlog, niti je to sad neko izbjegavanje, ne znam, zbog nečega. Mi se bavimo istim poslom i nekako Tanja već ima ozbiljnu karijeru iza sebe i uradila je već dosta toga što je uradila, a ja sam negde na početku i važno mi je bilo da se odvojim od toga, da ne idem kao neka prikolica uz nju. To mi je zaista važno. Važno mi je i dalje. Da se stekne sobstveni identitet, nezavisno od roditelja i njene popularnosti. Tako je. Pogotovo u poslu. Pre svega na to mislim, a ovi intervjui su ipak deo tog javnog života. A s druge strane, ne znam, prosto naš odnos majke i ćerke, ovo je lepa prilika da razgovaramo o njemu, ali mislim da je to stvar koja prosto je između nas i ponekad, ne uvek, ali ponekad mi je čak i apsurdno da sad se previše razgovara na tu temu. Evo, Tanja, zabrinuto gledam. Nije zabrinuto. Ja sam vrlo srećna zbog toga. Lana ima svoj put i svoj način. I duboko i ozbiljno poštujem taj način. Od malena je Lana imala stav, čak kao dete, nije govorila mnogo, ali je govorila epohalno. Što god bi rekla, drugo, imala je, na tome ti hvala, na prilici da budem dobar slušalac. Inače nisam. U glumi, recimo, nisam. Mnogo više umem da pričam nego da slušam, sem kad su u pitanju
Lana i Đorđe, njih sam najpažljivije što umem slušala. Tako pažljivo, mislim da postoje još dva čoveka u mom životu koje sam tako pažljivo, pomno i ozbiljno slušala, čak i onda kad mi nije bilo prijatno. Jedan od tih ljudi je, recimo, Rade Marjanović, moj partner. Njega sam slušala bespogovorno, sa rukama, pored tela. Tako sam slušala i svoju decu. Znate, mislim da, osim kad je Tanja Peternek u pitanju, a to je, stvarno su to lični afiniteti, potpuno sam bila otvorenog srca, tako pred vama dvoma stojim, što se mene tiče, potpuno otvorenog srca i sa poverenjem, što je veoma važno i moram da kažem retko u odnosu, recimo, glumaca prema novinarima. Mi smo uglavnom nepoverljivi. Ja prema vama zaista imam otvoreno srce. Poštovani gledaoci, samo hoću da vam kažem, da vam skrenem pažnju, vodite računa, ovo je opasan trenutak. I mi otvaramo naša srca prema vama najiskrenije. Dakle, zapravo mi govorimo sada o izborima, o nekim krupnim životnim odlukama. Kao što ste vi rekli da ste puštali, tako i Lana. Desio se jedan trenutak kada iz odluke da se bude sociolog, koliko sam ja negde čuo ili pročitao, baš na času sociologije se dešava neki klik i donosi se odluka da gluma zapravo bude životni poziv. Tako je. Ja sam pokušala odmah posle četvrte godine, izašla sam na prijemni i za glumu, ali sam uporedo naravno spremala i taj prijemni iz sociologije. Mada taj pristup možda nije bio dovoljno tačan iz mene i dobar da bih u tome i uspela. I tek onda na tim predavanjima na fakultetu, kada sam slušala te predmete i išla na sociologiju, sam shvatila i da se ta zaista prava odluka rodila u meni, da se to ozbiljno pristupi tom spremanju prijemnog, a kasnije je to odredilo negde i uopšte koliko sam bila posvećena na fakultetu i koliko sam bila spremna da nešto naučim, a Boga mi i nešto što sam mislila da znam, možda promenim neki pogled na sve to. Meni je ta sociologija potpuno zanimljiva zato što kada smo se informisali o vama i čitali o Đorđu, on je upravo taj koji u Americi brine o deci i bavi se tom sekvencom. Ni on nije krenuo, nije inficiran pozorište. Kako se to desilo da niste od malena imali tu neku jaču želju s obzirom da vas evo i na snimku ćemo vidjeti kasnije gledamo u pozorištu, a i da... Da, ne znam, Đorđe jeste drugačiji. Đorđe, ne znam da li je to do te mere interesovalo ikad, ali ja jesam bila inficirana. Samo je postojala možda neka doza straha. Strah, verovatno. Možda je to zbog standarda koji su postavljeni u porodici i poređenje koje je neminovno došlo kasnije sa mamom. Pa da, standard, neki standard. Visoke su granice postavljene. Standard... Neki najvažniji u našoj kući bio sloboda i da hrabrost i sloboda, to je ono što se negovalo kod nas. Ali da, to poređenje više u drugim ljudima je nešto što me plašilo. Tanja, je li vas to plašilo? Ne. Što se toga tiče, ja sam bila neustrašiva. Evo zašto. Znate, moja su deca zaista rasla u slobodi. U slobodi izbora svakog, ali i u odgovornosti da to, ako se za nešto odluče, za to su odgovorni. I puštala sam. Puštala sam i kad treba i kad ne treba. One greške koje su uobičajene u roditeljstvu, ja sam činila sa svešću o tome da je to moguća greška, ali drugog puta nisam imala. Prosto sam smatrala da niti ću izvršiti bilo kakav uticaj u jednom pravcu, niti u drugom pravcu. Ali odrastanje u pozorištu, na snimanjima,
okružen svim tim fantastičnim i jezivim stvarima. To nije jednostavno. I sasvim mi je logično što je Đorđe rekao, gluma nikad. Nikad. Prosto zato što je to za njegov ukus, čini mi se da je tu negde, bilo suviše truda ni oko čega. Tako se njemu činilo i ja to razumem. Sa druge strane, Lana je imala potpuno drugačiju vrstu dubine da ponudi tome što je čak u detinjstvu, ja ne znam da li se ti sećaš, kada ti je Tanja Mandić-Rigonat postavila prvi put pitanje da li ti hoćeš da igraš u Loliti. Da, uopšte ne sećam. Ti se ne sećaš kako sam pristala na to. Ti si rekla... Zato što je negovana hrabrost u domu. Moram da vidim predstavu. Ona je tad šuškala. Divno. Ona je sela, gledala je. Pecu Ejdusa, mene, Cacija Mihajlovića, Borisa Komnenića, mlade balerine, gledala je. Vjeru Mujović, koja je bila Lolita prava. I onda je rekla, Tanji, hoću. E, onda su došle neprilike. Divno je bilo na premijeri, od profesora Bajčetića je dobila kritiku iz snova. 5 godina je imala, još nije znala da sva slova baš. Ali je to savršeno radila, funkcionisala. Do prve kiše. Prva predstava, posle premijere, posle tih svečarskih divnih premijera, je bila Padala je kiša. Nismo imale novca za taksi, nije dobila čokoladu, lokne koje su joj uvijali su se na toj kiši obesile, pritom nije otišla na rođendan neke svoje drugarice. Sedimo u tramvaju, vozimo se ka Voždovcu, a Lana kaže, izemti čari ovog umetničkog života. Znači, čari umetničkog života su se tad završile. Ali je divno da se ona u jednom trenutku odlučila i rekla da, sad idem. Pričamo toliko o tom momentu. Ja mislim da je pravo vreme možda sada da pogledamo jedan sladak prilog koji smo dobili zahvaljujući Lani. Ustupila nam je naša koleginica Marina Rajević-Savić. Lana, koliko imaš godina ovde? Da li se sećaš? U pozorištu je naravno snimano gde bi drugde. Pa nemam više od 4. Ja mislim još manje. Ili da, 3. 3. 3. Da, baš smo mali, ali ne znam. Ne znam. Đorđe i Lana u pozorištu. Ili možemo sad da vidimo taj prilog? To? To je kamera. A kaži mi, Lana, Lana, kaži mi, šta je to gluma? Šta? Ajde, ispričaj mi. Evo mogu ja. Ajde. Glume kad se glumi, kad se peva. Kad se glumi, kad se peva, dalje? Da, i kad se igra. Četkica. A za šta će ti četkica? Zašto služi četkica? Molim. Za ove boje, ne? Za te boje, da. A gde se boje te boje? Ovo je muška. To je muška, da. Ovo je muška. Ali muškarci se u principu ne šminkaju, je li tako? Ne. Samo? Gde se šminkaju? Ovde. A šta je ovo? Pozorište i može oni da se šminkaju. On sad može da se šminka? Da. A kaži mi, šta najviše ti, Lana, voliš u pozorištu? Ovo i ovo. Samo šminku? Da. A glumice? I glumice. A koju? Koju glumicu voliš? Marinu. Koju, kaži glasno? Marinu. Lovrić is falling down my lady. Bravo. What's your name? Marinu. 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 Evo,
divan snimak, ali videli smo ovde i Đorđa. Čini mi se da je Đorđe slobodniji u ovom snimku, bar je tako delovalo tada. Da, potpuno. Evo i ja sam šokirana. Engleski, pa srpski, pa recitovanje i šminkanje. Da. I šminkanje, ma da. Da, ali njega to u stvari nije interesovalo. Suštinski ga nije interesovalo. A nju je interesovalo po dubini. Mada, evo, sad smo ustanovili, ja to imam dve godine. Dve godine. Ipak sam baš, da, baš mala. Tri godine pre premijere kod Tanje Rigona. Tri godine pre premijere Lovića. Đorđe sada nije tu i to je onaj deo koji verovatno teško pada svakom roditelju, naročito sestri, koja je tako imala blizak i divan odnos sa bratom i odrastali. Ne pada teško. Ne pada? Ne. Molim vas, dozvolite da se umešam, no, neophodno je. Evo zašto. Prvo, srpske majke često opterećuju svoju decu. Tako je. Svojim odsustvom, kao i svojim prisustvom. Ne. Učili smo od malih nogu, tako sam i sama učena, kad negde odeš, otišao si. Uživaj u tome što je tamo, ne javljaj se ni po koju cenu, sem kad je neka teška frka. Ako je problem. Tad zovi. Inače, ne. Molim vas, njegov život, radosni njegov život, ispunjen njegov život je tamo. Šta sestra i majka pate? Da. Ne pate. Uživaju u tome što je njemu dobro i što je srećan i zadovoljan. To je naša ljubav. Jel tako? Tome mi služimo. Da Katarinu i Đorđa volimo što su tamo, tako kako su tamo. Oni su to izabrali. Tako. To je volumen naše ljubavi. O tome treba govoriti i srpskim, i jevrejskim, i drugim majkama, koje svoju sicilijanskim, da, koje svoje sinove naročito drže uza skute. To nije lepo, nije otmeno, nije pravično prema našoj deci, koja imaju pravo na svoje izbore, treba ih u tome ozbiljno podržavati. Možemo da se slažemo ili da se ne slažemo, to ostaje unutra i treba da ostane unutra i da ih ne obaveštavamo o svojim strašnim čežnjama. Mislim da je to surovo i da to nije lepo ophođenje, niti ljubavno ophođenje. Lepo, šta nam Gospod govori? Prilepi se ženi svojoj, a odvoj se od roditelja. Tako je. To je lep pogled na sve, Tanja, ali samo mi nešto nije jasno. Zašto ako već postoji takva ljubav, treba i presecati komunikaciju? Ta komunikacija ne mora da podrazumeva opterećivanje te osobe, da je prenosimo naše strahove i brige, već upravo to, da je ponovo podelimo ljubav i da je još više istaknemo koliko je volimo. Ali živela tehnologija. Da. Znate kako je divno što sad imamo. Ne, malo pa ste rekli, presecamo, samo se čujemo ako je frka. Ne, to je na putovanje. Deca idu na putovanje. To je kad odemo na letovanje. Znači, na ekskurziju, na letovanje, na. Nema javim. Nemoj da me zoveš. Jednom sam se, da, htela baš da se javim. Da se, ja sam skočila kod Damjana Zrekar. Šta je bilo, pa reci, pa reci. Reku, ništa, reku, te čujem. Nemoj, sine. Znate, to se obično, nisam kakvi da se presecaju odnosi, ni slučajno to, ni slučajno, nego sam mislila upravo to. Ispratite dete na ekskurziju i onda kažete, javi mi se čim stigneš, baš me briga da se javi. Kad stigneš, gledam gde ću da se smestim i gde ću da idem da zujim i tako dalje. To je nuditi deci slobodu. Slobodu i odgovornost za tu slobodu. Kad je frka, kad nestane love, kad je nešto, jel? Da, ali Đorđe je specifičan, to je njegova velika želja i on je jako uspešan, njegova Katarina je lekar i ona ima sjajnu karijeru i to je jedna super i divna priča. Međutim, danas mnogi beže iz svoje zemlje zbog loših možda ekonomskih uslova ili žele ili traže sreću pošto poto. E sad, kako gledate na to? Đorđe, zaista to je njegova želja, on je tamo rođen, to isto treba istaći jer ste vi proveli tamo godinu dana, lepi godinu dana u Americi. Znate, prosto svaki čovek ima svoj put i svoj način. Ja apsolutno podržavam svakog čoveka koji ima neku
pogotovo mladog čoveka, neku želju, potrebu da proveri sebe u krajnjem slučaju, da se susretne sa drugim svetom. Nemam ništa protiv toga, naprotiv. Ali isto tako, uvek su širom otvorena vrata ovde. Ja sam pokušala da odem iz ove zemlje, ne iz ekonomskih razloga, nego iz drugih, prosto sam htela da vidim drugi način bavljenja pozorištem, filmom i tako dalje. Ja se nisam dovoljno naložila na beli svet. Znate, svi mi i dalje, tako mislim, imamo iste mogućnosti na svakoj tački ovog sveta. Ako smo spremni da otvorimo vrata svoga srca i da pružimo šansu, ja lično najbolje osjećam ovaj jezik, osjećam ovu zemlju, ovu razbarušenost mediteransku. Meni se ovde najviše sviđa. Odem povremeno na neka lepa putovanja. Upoznala sam dosta sveta, različitog sveta. Ali i dalje, ja najviše volim ovo. Ma kako bila štrokava ova dvorišta, ranjave, krezave ove ulice, neoprane fasade i tako dalje. Uopšte se nisam impresionirala nad urednošću bela sveta, nad tim savršenim, besprekornim gradovima u kojima nema onoga što meni treba, bez čega ja ne mogu da živim, a to je taj temperament, to ludilo, to savršenstvo, ta zajednica. Ovde, u Srbiji, postoji to. Vi ne možete umreti od gladi ovde. Svuda drugo može. Preskočit će vas neko. Ja to govorim znajući da je to politički krajnje nekorektno. Ali baš me briga. U 70 godina svog života mogu da kažem šta hoću i govorim sasvim izvesno ono šta osjećam. A osjećam to. Znači, Katarina i Đorđe imaju svoje potrebe i svoj izvanredan način da se doškoluju onako kako njima odgovara. Sa punom svešću o tome da kad im bude palo na pamet, dokle god budem živa, ovde će imati mamu i sestru. Da. Lana, da li i vi delite isti pogled na svet kao mama? I tako oduševljen stav prema našoj zemlji. I da li ove manjkavosti koje je nabrojala Tanja vama smetaju? Imate li potrebu možda to da menjate? Da, naravno, Tanjin pogled je Tanjin, ne podrazumeva se da je i moj. Ja takođe u nekoj meri mislim slično, a to je da u odnosu na moj posao i u odnosu na te moje potrebe, ja sam evo još uvek ovde, znači odgovara mi. I malo u Herceg Novom. I pomalo u Herceg Novom, moglo bi i više. Da, postoje naravno neke stvari koje bih rado promenila i baviti se da ovim poslom u ovoj zemlji nije uvek lako. I ponekad postoje trenuci kad poželim da sam negde drugde, da sam otišla negde ili da odem. Ali postoje i oni drugi. Ali da, definitivno razumem, mnogo mojih prijatelja ne živi više u Srbiji i otišli su neki ne iz ekonomskih razloga, a neki upravo iz ekonomskih razloga. I onda su uspeli za neko ne veliko vreme, za par godina, da upravo tako zato što su verni, predani i dobri u svom poslu, uspeju nešto što plašim se da nikad ne bi ovde. I da, to su neke strašne stvari i, nažalost, naša zemlja čini mi se da mladim ljudima ne dozvoljava da dok su mladi nekako se već ostvare u tom profesionalnom, recimo, smislu. Ali, eto, ja sam ovde, znači, za sada mi je u redu. Tanja, da li ste taj odnos prema Srbiji uopšte nekako poneli iz sobstvenog doma? Vaši roditelji su bili prosvetni radnici, majka profesora književnosti, a otac direktor škole.
Da, oni su oboje bili profesori književnosti, ali su se bavili na različite načine. Da, to se posisa sa maminim mlekom u jednom smislu, sasvim sigurno. Drugo, nana i deda su jedni bili učitelji, ovi drugi. Đed je bio vojnik, baba je samo rađala decu i patila. 11 dece, jeste. Vidite, da, to se ponese iz kuće, ali... Ja sam isto tako, kao i svaki buntovnik na svetu, imala potrebu u jednom trenutku da odem, da se ne okrenem, znate. I onda sam se susrela sa ropstvom koje podrazumeva, na primer, sa moje tačke gledišta, Amerika. Amerika je ropstvo, teško ropstvo uspehu. Imate imperativ uspeha, inače vas nema. Postajete niko. Nikome niste potrebni. Za tih godinu dana ja sam shvatila da osim Stanka, pokoj mu duši Stojkovića, nikome nisam trebala. Niko se nije okrenuo na mene da mi nešto zatraži, jer tada sam u tom uzrastu svom imala potrebu da mi neko kaže, e, umesi leb, ili skuvaj mi pasulj, napravi palačinke. Čekaj, Tanja, izvinjam se što vas prekidam, ali u nekom trenutku se kaže odbila Romana Polansku. Da, da. Imali ste prilike da budete svetska zvezda? Imala sam prilike, možda. A možda i nisam. Znate, možda. Polanski je stvarno veliko ime. Sasvim izvesno. Ali ništa na ovom svetu vama ne garantuje da ćete biti srećni. Ja jedino pred Bogom šta mi je obaveza, to je da budem vedra i da budem srećna. Ovoliko koliko sam dobila, toliko da se trudim da podelim drugome, to mi je zadatak. Nemam ja ništa sa sobom u grob poneti neću. Evo, Lana, to pomno sve sluša i klima glavom. Da, ali samo mislim da onda to onda ne određuje u kojoj si zemlji. To je onda zaista stvarno baš lična odluka i onda nema tog inostranstva ili domovine koja će ti pomoći. Prosto to onda odlučiš i živiš tako. Ja se slažem, ali sa druge strane, sigurno da ne bih imala priliku da ostvarim svoj potencijal glumački ni na jednom drugom jeziku. Strani jezik je strani jezik, mogu govoriti savršen engleski. Ne, voli se samo na srpskom. Kad sam ja u pitanju, glumi se samo na srpskom. Glumila sam na raznim jezicima koje sam što znala, što nisam znala. Ali voli se i biva se srećan samo na jednom jeziku. To je moje iskustvo. Moguće je da sam potpuno u krivu. Pa jeste zbog jezika, dakle, odbili romana? Ne. Potpuno je druga vrsta. Druga neka vrsta. Druga vrsta bila. Znate, to je potpuno druga škola. Druga škola svega. Oni imaju imperativ uspeha, mene uspeh nije interesovao nikad. Mene je interesovalo samo to koliko se prostire ljubav i duša. I ni u čemu drugom ne bih bila srećna. I verovatno da sam iz tog, kako ti kažeš, napravila karijeru, zato što mi do toga nije stalo. Stalo mi je bilo do nekih drugih stvari, do prijateljstava. Moje škole, moji univerziteti su moja prijateljstva. To, i to budite sigurni, sa 50 godina bavljenja glumom, iza glume ne ostaju nagrade, ne ostaju nikakvi uspesi, nikakvi aplauzi, ništa. Samo ostaje suštinska, duboka i ozbiljna ljubav i partnerstvo. To što smo mi podelili između sebe, to ne može ni s porodicom, ni sa kim. Ni sa kim. Samo sa partnerkama i partnerima sa kojima sam igrala. I zato sam srećna što sam igrala sa Lanom. Tako je, u dve predstave. U dve predstave. To je moj san bio. Da sa nekim koga najdublje što umem, volim, mogu da podelim i to što zapravo nije moguće nigde drugde do u pozorištu.
i u filmu, doduše ne u istoj sceni, Peti Leptir. Ali, Lana, kako ti gledaš na taj uspeh i šta tebe pokreće, šta je tebi motiv? Ne znam da bih umela da odgovorim na ovo pitanje, pogotovo posle Tanjinog izlaganja. Izvini. Ja ću sad zvučati, verovatno, ono, smor totalni. Ali da, ta razmena i uopšte bavljenje ovim poslom, mislim da je uspešno jedino ako se ne misli na uspeh. I jedino ako se zaista bavimo tom istinom u nama i između nas koja se događa, samo tada smo na dobrom putu. Sve ostalo i karijera i popularnost i sve te propratne stvari, mislim da ne treba da se bavimo time. Ajde da se mi bavimo suštinom, a onda u ostalim ovim stvarima se bolje ili lošije snalazimo. E, nešto sam primetila. Sve vreme zoveš Tanju Tanja, a ne mama. Da, da, ali je inače u svom životu stalno zovem mama. I u nikad životu. Ne zovem Tanja. Ovo nije život. Ovo je potpuno, ovo je javni nastup, da, dve da, koleginice, tako je. Inače, potpuno, inače, je uvek mama, da. A je li bila stroga mama Tanja? Jeste. Da, sad sam kao krenula da kažem. Da, jeste, mislim, ali nije verovatno imala izbora. Nismo ni mi baš bili. Ali je davala slobodu, pripremit će se za razgovor. Da. Tako ide strogoća i sloboda. Oko je. Pa upravo tako što ta sloboda podrazumeva i posledice koje to je li donosi. Odgovornost. Tako je, odgovornost. I da, u tome, ako smo se nešto dogovorili, to onda mora da se ispuni. U tom smislu je bila stroga. Bila je stroga i zahtevala je od nas neke stvari, možda čak i neke nepopularne stvari u tom trenutku. Mi smo možda bili i premali za mnoge te odluke. I zaista, ali ozbiljno se bavila i ozbiljno nas je pitala da li želiš ovo ili ono. I sad od nekih malih stvari na tome se uči, a kasnije u nekim ozbiljnijim odrednicama ništa tu nije bilo pritiska. Ali tuda kuda si krenuo, tuda sad ima da ideš. Kada govorimo o tim roditeljskim zahtevima, Tanja, meni je toliko upečatljiva bila vaša priča da u vašem domu bila je obaveza, čini mi se, jedna knjiga nedeljno za sestru i vas. I posle toga ritualno okupljanje i analiza priča o toj knjizi. Da li je to bio zahtev onda i prema Lani i Đorđu? Ne. A ne? Ja nisam zahtevala u tom smislu. To je različito kako sam ja odgajana, kako su moji roditelji prema nama imali zahteve. Ali baba i deda su nastavili baba i tom, deda, da. Divota, u tom ritualu ili posle. Pa profesori, da, šta će. Da. Oni su se time bavili i ja nisam tražila to, nisam tražila petice, nisam zahtevala ništa u tom smislu. Ali da smo delili smo obaveze, onoliko koliko sam mogla, toliko sam se trudila. Sve što nisam mogla, morali su oni. I što se toga tiče, mi jesmo bili neobična. Porodica za svoju okolinu. Moje su deca išla od... Ti si imala dve i po godine. U ovom uzrastu si već išla... Malo starija, da. Malo starija. U obdanište sama. To sam isto pročitala, ne mogu da verujem. Sama. Jer, znate, ako vam je jedno dete bolesno, ima temperaturu kao što se Đorđu desilo, ja ne mogu da ga ostavim samog da bi nju odvela u obdanište. Lana, jel znaš? Koliko je daleko bilo obdanište, stvarno? Pa bilo je jednu tramvajsku stanicu i ona kaže, znam. I lepo siđe i ode u obdanište. I ne proverava. Da, stvarno. Prosto, što se toga tiče, ja sam bila neustrašiva. I njih sam puštala da oni shvate da prvo nikakvu kontrolu niti mogu, niti treba da ja imam, nego da su oni odgovorni za to šta i kako. Ali to su normalne stvari i mislim da to i nije tako loše. Pogotovo što, znate kad se kaže deca su rasla u Beogradu, ja sam rasla u Aranđelovcu od 4. do svoje 17. godine, znači u potpuno laboratorijskim uslovima sam rasla. Oni nisu, ali Voždovac, odnosno onaj deo oko crkve,
to je zapravo mala sredina. Svi su njih znali i oni su znali sve. Svu decu, sve dilere koji su tu bili. Pazite, mi smo živeli pored popravnog doma. Znači, sve smo znali i njih su svi znali. Ali mi smo nekako, ne znam, mi smo se trudili da budemo dobri. I da se nikad nikome se niste zamerili. I nisu doživjeli nikakve neprijatnosti u svoj... Njima nisu izuvali patike. Njima nisu. Nekako smo mi bili normalni. Doduše, i vreme je bilo malo manje tragično nego sve ono što je došlo posle. Kraj 90-ih, to je već bila katastrofa. Da, mi smo ipak malo ranije to sve. Čini mi se da je sve to prošlo dosta bezbolno. Da. Ništa nismo ni imali da bi nam neko nešto zavidio. Na petom spratu bez lifta, ja se toga sećam. Znači, stvarno nismo imali ništa. Mogli su, najvrednije stvari u našoj kući smo bili mi. Tako je. Tako veseli. I uopšte imali smo institucija petog sprata. To je božanstveno bilo. Tu su živele mrčarice, božanstveno. I mi smo bile dve porodice koje su živele na petom spratu. I mi smo imali taj mali naš fantastični komšiluk. Mi između sebe nismo zaključavali vrata. Deca su prolazila na našu terasu, na njihovu terasu, ulazile, jelo se. Gde je šta bilo da se jede? To je, tako se nekad živelo nekad, znači, pre 20 godina, 30. 30. Ali kako to objašnjavate, Tanja? Ipak nekako ste vi ušli na velika vrata u jugoslovenski film i prosto stiče se utisak da bi trebalo taj neki nivo standarda da bude viši. Kažete, malo pre ništa nismo imali peti sprat bez lifta i ostalo. Vi i dalje podgrevate ideju da su glumci bogataši. To nije istina. Nije istina. Naše plate su jako male, ako smem da kažem. Poštovani gledalci, praštajte. Stvarno me sramota. Ali vi ne možete, sem ako ste kriminalac ili ako ste neki čovek koji sarađuje sa ne znam kim, nemam pojma, ja te ljude i ne poznajem. Uopšte to nije tako. Drugo, ja sam sama odgajala njih dvoje, mislim. Kako da vam kažem, drugo, mi nismo bili besni. Treće, mi smo ulagali. Kad god sam zaradila neke pare, moje su deca išle na putovanje. To je jedino bilo važno. Odnosno, u tom smislu, jednako sam odgajala svoju decu kao što su mene moji roditelji. Moji roditelji nisu sticali automobile, kamione, avione, NLO-e, kuće i okućnice. Nas su slali roditelji na putovanja. Uči jezik, idi na put, trudi se, kupuj knjige. Ako ti se kupuju knjige, onda ne mogu da se kupe čizme. Hoćeš skupe knjige? Može. Ali ne možeš da imaš skupe čizme. Tako se živelo. Tako smo mi nastavili da živimo. Pa potpuno, pogotovo i u tim godinama, mislim, to su 90. To i nije bilo važno. Znate, to... To su 90. inflacija velika. Ali niko nas... Uopšte, ja ne znam, ja valjda živim u nekom paralelnom univerzumu. Mene nikad nije interesovalo to. To je krpe. Ovi sad svi nose potpisane, ali noću crknem od smeha. Znate, to je besmisleno i glupo. Jer te potpisane krpe... Užasno mnogo koštaju. A za te pare vi možete da uradite mnogo boljih stvari u životu. Naprimjer, da odnesete prilog u Crveni krst ili u crkvu. Tanja, vi ste uradili sjajne stvari u životu i ovdje imamo egzaktan primjer. Jedan je tamo u Americi, ali ne samo zato što ste vi divna majka. Vi ste i divna tašta i svekrva. A to je nešto što nije karakteristično za naše podneblje. Pa pričajući o svojoj snazi Katarini, vi kažete ona je žena kuća, a gospodina Adžića volite i ljubite i naglas pričate o toj ljubavi prema njemu, što nije svakidašnje. Otkud ta velika ljubav da ih gledate kao svoju decu i šta to znači žena? Žena kuća. Žena kuća, to je moja ćerka i moja snaha su dve žene kuće. To znači da su one stub svega najboljeg u porodici.
a moj zet i moj sin su dva ozbiljna muškarca koja su dozvolila da budu fenomenalni pratioci, kako da kažem, obožavaoci moje snahe i moje ćerke. Ja tako mislim, žene su definitivno, izvinite Aleksandre, oslonac ovog sveta. Da su se muškarci pitali, uopšte nisam feministkinja ni najmanje, da su se muškarci pitali, ovaj svet bi se davno raspao, ali sva sreća, muškarci imaju majke, imaju žene, imaju sestre koje od njih naprave dobre ljude. To je i ovaj slučaj i oni imaju uspešne brakove, moram to tako da kažem. A vi ste se uzdržavali od institucije braka. Kako su oni izvukli ono najlepše i srećeni su u ljubavi, a vi u svojim intervjuima kažete i pored te takve slave i lepote da niste baš imali sreće u ljubavi. Oni su imali sreću da imaju babe i dede. Kao model. Njanju i džeda. A ja, meni Bog nije dao talenat. Znate, za ljubav je dovoljna ljubav, a za brak je potrebno obožavanje i talenat. Nisam imala ni obožavanje, ni talenat. Najveći jugoslovenski. Za to. Za sve drugo, za decu sam imala, kako da vam kažem, sve strpljenje ovog sveta. A za partnerske odnose nisam. Prosto nisam talentovana, nije Bog dao i to je sa svim u redu, inače bi verovatno poludela. E sad moram da dođem na jedan deo gde evidentno ste fantastična majka, ali da li znate kako ste o majčinstvu razmišljali pre 20-ak godina? Ja ću vas podsjetiti, pošto imamo jedan prilog iz emisije Dok anđeli spavaju naše koleginice Marine Rajević-Savić, pa da vidite kako ste tada pričali. U moje glavi postoji ono kako doživljavam žene. Postoje žene majke, bez obzira da li su rađale ili ne. I žene koje nisu matere, opet bez obzira da li su rađale ili ne. Mislim da se može biti i tekako potpuna žena, ne rodivši dete. Ali mislim da sam imala ogromnu sreću što sam rodila svoju decu. Kako ste to lepo rekli. Da, ja sam imala sreću da sam rodila decu. Zaista ogromnu sreću i to je najveće pregnuće u mom životu i to je najpametnija stvar koju sam uradila u životu. Lana, ja bih da pitam Lanu o ljubavi. Izvini, Aleksandre, da vidimo gde si ti to naučila ljubav i je li ti to daje snagu i vetar u leđa da uskladiš sa karijerom. To možda jeste teško, ali je vrlo bitno da pokažem ovim mladim ljudima da bez obzira što niste imali u svojoj porodici, nisam ni ja imala u svojoj, evo imam stabilnog muža i oko nisam imala stabilnog oca. Živ je i zdrav, mogu to da kažem. Mislim da je to vrlo bitan segment. Kako mi da naučimo drugi da veruju u brak? Pa da, za mene je to važno. Verujem da nije za sve i ne znam da li se to može naučiti, ali recimo da sam to ja svakako pokupila iz porodice svoje. Pa sad ne konkretno na Tanjinom primjeru, mada i kako da kažem, sve je to i moj baka i deka i tetka i teča i uopšte učiti ljubav. Ne moramo mi gledati konkretan primer. Dovoljno je da znamo, da osetimo, prepoznamo ljubav i da umemo i da je uzvratimo. Odnosno da umemo drugom da je damo. I to je onda dobra baza i za brak. I ovo što sam rekla, a zaista to mislim, onda je potrebno mnogo razumevanja, truda i strpljenja da to onda preraste u zaista jedan uspešan brak, ako može tako sad to da se nazove, ili dugovečan ili tako nešto. Na tom smo putu još polako. E sad, moram da ti prekinem, je smeta brak upoznatost? Ili je to, ti jesi javna ličnost, glumica? Da. Ili je to prosto jedna normalno prihvaćena stvar, bar kod tebe u porodici? Pa to je, da, normalna, ne znam, ne mogu sad to dobro da uporedim. Ja nisam toliko sad
uopšte u javnom životu da bi to počelo da mi smeta. Ili bar sebe ne doživljavam u tom smislu. Moj brak je sa druge strane jedan normalan i mislim nije deo javnosti. Moj muž nije javna ličnost. Niti ga interesuje da to postane. Niti ja imam potrebu da sad je nešto to prikazano. Ja mislim da je njegova karijera na takvom putu da će on neminovno postati javna ličnost. Samo da ćeš ti da pričaš. Znamo da je jako dobar u svom poslu, što je isto važno. Ako možemo sad da kažemo nešto, ovdje pričamo da negujemo ljubav, da je razvijamo i ostalo. Međutim, kako da razvijamo jednu prirodnu i normalnu komunikaciju kada dođe do nesporazuma, kada dođe do konflikta? Šta je po vašem mišljenju, Tanja, razlog zašto, ono što kaže pesma, jedna svađa bude kraj odmah? Prva svađa i bude odmah kraj. To je u porodici nemoguće. To ne može da se desi. Mi možemo da se ne slažemo oko 1000 stvari. Tokom rada na jednom komadu, tokom života. Oko 1000 stvari. Ono što je sasvim izvesno, to je ja tebe volim i ja tebe poštujem. Naljutim se, pobesnim. U mom slučaju, ja se derem. Ja urličem. Derem se i tako dalje. A šta vas izbaci iz takta? Sve me izbaci. Potpuno. Mene može da poludi šta god hoćete. Ali isto tako, umem da odćutim. To sam naučila. Umem da pred svojim zetom spustim ruke, odćutim. I obožavam u svojoj glavi i samo govori nedotupavna glupačo, umukni i zaboravi. I zaboravi. Pred snahom nikad glas podigla nisam, nikad niti ću. I umem da ukorim Đorđa kad nešto nisam zadovoljna kako je on odreagovao u mom prisustvu prema Katarini. Umem da ga streljam pogledom, jer on je potpuno razbarušen i tako. Mislim da je ljubav osnovna stvar. Znači, kad ti dete, a to se naučila od Lukrecije Vranješević, svi vi, dragi roditelji, uvek tražite pomoć, recimo, od ljudi, psihologa koji se bave roditeljstvom. Roditeljstvo se nigde ne uči. Nigde se ne uči i to je greška. Treba da se uvede u predmet, u školu, jedan semestar, dva semestra, da se priča o roditeljstvu, o tome šta roditelj treba prema detetu i šta dete treba prema ocu i majci. Znači, uzdržati se na taj prvi udar besa ili ako ne možete da se uzdržite, a vi vičite, to je vrsta pevanja. Vikanje je vrsta pevanja, u stvari. Što to pre izbacite, to će manje da bude posledica te ljutnje. Jer posle tog postoji praštaj. Isto tako, primite vikanje i umejte da oprostite. Dakle, vrlo je jednostavno. Sva sreća mene ne drže dugo ta ludila i vikanja i to. I ne odnose se na bližnje. Ja na njih nemam razloga da vičem. Moja deca, to sam naučila, jako dobro čuju i kad se govori tihi glas. Je li Lana povisi to? Nije li Lana kako se... Retko. Retko, to sam i mislila. Ne, nisam uopšte taj tip, da. Retko, retko. I to su stvarno trenuci ludila toga. Možda ne želim da se sećam posle. Ali da, naravno, apsolutno se slažem. Treba u trenutku reagovati i treba onda izraziti momentalno tu ljutnju da ona kasnije ne bi postala mnogo otrovnija, tvrđa i posle jako je teško onda rešiti te neke stvari koje su malo još se tu i zapatile pa smo ih zaboravili onda. Meni se dopala jako jedna izjava. Slušao sam bračni par koji je slavio nešto 50 ili 60 godina zajedno
I na pitanje šta je po vama recept, zašto ste tako dugo opstali, supruga je odgovorila, nismo bili gnevni jedno na drugo u isto vreme. Divno. Je li tačno? Božanstveno. Bravo. Da. Bravo. Jer ako krene tuk na luk, onda je eksplozija. Da, znači, jedan mora da amortizuje, prećuti, a već posle par minuta ovom drugom je izgleda žao i počne da se izvinjava, što vi kažete. A jesi sećate da je profesor Bajčetić o svom braku, koji je bio izuzetan i bez ikakvih svađa, isto dao jedan fantastičan recept. Rekao je, Boba i ja, ako bi nekome nešto bilo neprijatno i taj neko rekao, ovo je neprijatno, nikada više to pomenuli nismo. Zamislite kakva divota. Neko se pada u gnev i ti kažeš, ne, ovo mi nije prijatno, ovo je tema o kojoj nikada više nećemo razgovarati, oprosti, oprosti i nikad više se ne pominje. To je fantastična stvar, ali to je mudrost životna, jel? I to je malo i pitanje temperamenta, mada. U ljubavi mora da se, u pravoj, ozbiljnoj ljubavi, mora da se razume i mora da se stalno drži spreman zagrljaj. Spreman zagrljaj je epohalno važan i razoružavajući. Znate, pa to vi činite svakodnevno, Tanja. Ja se trudim. Ja, kad god sam bio s vama u susretu, to je širok zagrljaj, topao osmeh i poljubac. A nikad ja pre nisam bila takva. Niste. Ja sam pre bila ovako. A onda jednog dana kad prođu ta ludila, kad prvo samo kaže, opusti se, Tatjana, opusti se i ne zameraj. Ne zameraj. I onda vičem ja i dalje, tako i kad imam nešto, to porazgnevim se, koji svaki normalan čovjek. Ali nema više, nema ljutnje. Ili bar budalaštine. Lana, jel mama viče i na temu estetske hirurgije ili ulepšavanja? Obe ste lepotice par excellence, niste takli ništa na sebi, možete da budete i jasan primjer drugima. Jel na tu temu viče, na koje teme viče mama? Da, na te teme ne viče, tiho ih prezire. Eventualno u nekom intervju to pomene da slikovito objasni šta misli o tome. Mislim da na nepravde mnogo više. Da, ja na nepravde vičem. I na tako, da. To je onako... Kalinerovski. Za ono što ja smatram da je nepravda. Znate, to mislim... Da, kao Kalimero, tako nekako moram. Da, ali to je pitanje temperamenta. Mada, naučila sam i to da pogledam, nasmejem se, prešvenkujem, kao da se nije desilo. Uzmem tašnu i ode. Prosto... Znate, kad se dođe, vidjet ćete, Jelena, kad se dođe u ove godine, ovo je retka privilegija. Možete šta god vam padne na pamet, a ništa ne morate. Znači, možete da prezirete sve te budalaštine koje u stvari i ne postoje. Postoji samo ono što je u našim srcima i u našim glavama. Inače, ja ne moram da primetim. Znate kako lepo, Gospod, dobri. Prvo, ja više ni ne vidim dobro. Samo uzmem i skinem na oču. Moj svet je div. Kaže Lana, ti ovaj, mama te bore. Ko je bore? Ja nemam bore. Kaže, kako nemaš, imaš bore? Kaže, ne, ja to ne vidim, skinem na oču, ne vidim. Kaže, da, ali tvoji partneri vide. Ja to ne primećujem da vide. Ti i te partnera, onako, oni su i dalje mladi, isprepreli. I obožanstveno, pa da. Ali to je divno, dušo, to je prednost ovih godina. Njima je teško. Ovoj generaciji je teško, im se svet promenio. Zapravo, strašno se promenio. Postoje surov, bezočan. Stalno nam diktiraju to da moramo da budemo uspešni. Zašto moramo da budemo uspešni? I šta je uspeh? Uspeh je unutra, u mom srcu ovaj mir, ova radost što ću da odem
na liturgiju, ova, kako da kažem, milina, kad gledam se, razbokorava trešnja. U proleće. To je uspeh. Ja sam to doživela, ima ljudi. 50 godina sam bila glumica. I zdrava sam. Pa da li ima veći uspeh na ovom svetu? A to da mi neko meri da li imam vile, automobile, šofere, mene to uopšte ne interesuje. Lana, kakav je tvoj stav o tome? Da, tu se slažemo. Da, apsolutno. I to jeste način upravo na koji smo vaspitavani i ne samo to, nego koji smo prepoznali, mi mislim, brat i ja, kao svoj. I apsolutno smo ga prihvatili. Da, to su važni trenuci i tako smo živi. A to da li smo prelepi, ne znam, ili to, upravo, ili uspešni. A sad ne znam šta je gore, da, sad u tom da li kad se ne osjećaš dovoljno uspešan ili kad si sve u redu, samo se ne osjećaš da si baš dovoljno lep, da imaš dovoljno krupne oči. Ali vaši sistemi vrednosti su postavljeni tako da ste vi savršeno dobro i vama je odlično zbog toga što su postavljeni onako kako treba. Zasnovani na pozorišnim predstavama, čitanju knjiga, na pravim vrednostima koje zapravo oplemenjuju dušu i oplemenjuju jednu porodicu. Ali šta je to što se priča samo u vašem krugu porodice? Nešto što mora da ostane za kuću. Ovo jeste delom javno, ali možda ti samo po temama, nećemo zalaziti u njih. Šta je to što ostaje samo vaše? To što ostaje samo naše su upravo te stvari, neke rane ili lične borbe ili nedoumice koje se onda podele sa najbližima i traži se podrška od najbližih upravo za te stvari. Sve ostalo mislim da nema nešto epohalno što se krije, ali ti najnežniji trenuci ranjivosti i nesigurnosti mislim da je to ono što ostaje između nas. Da. Mislim da imate još neku želju, a to je da budete u istom filmskom kadru. Moramo da izgovorimo nekad neke želje da bi nam se ostvarile. Koje će se ostvariti, da. Pa to bi bilo baš zanimljivo. Da. Mislim da bi bila bolja. Pošto Tanja toliko voli svoje partnere i gradi odnos, bilo bi zanimljivo sa koleginicom Lanom. Da. Radovala bih se. Šta misliš, ko bi bio bolji? Ti. Da, i ja mislim. Slažem se. Pa zabavno. Šalim, dobro, da, malo da. Lana, moram još nešto da dodam da ne zaboravim. Da obavezno odu u pozorište da pogledaju raskošni talent Lane Adžić u predstavi koju igraš u fantastičnom ansamblu sa Slavkom Štimcem. Da, u Madlenijanumu, divnu predstavu, da krenemo iz početka. Da, i divnu ekipu. Slavko Štimac je tu i Branka Petrić. To je božanstveno igrati sa njom. Tu su i Ljuba Bulajić i Tamara Aleksić i Nađa Jokovljević. Sad, ovo kad kreneš da nabrajaš, uvek onda je panika da ne zaboravim. Nećemo da zaboravim. I Natalija Vlahović. Da, to je predstava u kojoj igram. Ja igram dosta i u Dečijem pozorištu, u Dušku Radoviću. I radujem se, to je onda specijalna publika, iako su te predstave nekad naporne, jer su ujutru, a nije ti svako jutro baš do toga, ali to je najdivnija energija koju možeš da dobiješ ujutru od male dece koja su došla tu da se raduju. A evo i sad spremam jednu novu predstavu u ateljeu 212 na maloj sceni. U pitanju je NLO u režiji Sidore Goncić. To tek treba da izađe, ali eto, u tom sam procesu i uživam i radujem se. Predstava se zove Da krenemo iz početka, ali svaki početak ima i svoj kraj. Mi želimo da vam se najtoplije zahvalimo što ste bili gosti emisije U krugu porodice. Zaokružili smo još jedan porodični krug. Nadam se da ste uživali u našem društvu i u našim sjajnim gošćima i vidimo se za tačno nedelju dana.